Gledalci, 9:05, čuli smo najvažnije vesti, pogledali smo i najnoviju vest koja je upravo stigla, mi smo to preobličili u jedan prilog, a sada na zahtev naših gledalaca sa nama u studiju ponovo gospodin Đorđe Vasiljević, poznati kao Atila, knjiga Dosije Atila. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali, hvala gledalcima što prepoznaju razlog i potrebu za ovakvom pričom. Znate kako, vi danas imate plejadu, što ja kažem, polulikova koji se ovom tematikom, kad dođu do medija, bave na način krnem, dunem, zapalim avioni, kamioni, samohodne letelice. Prosto poželite da budete u zatvoru i u kriminalu, a u stvari to nije tako ni najmanje. I negde ljudi koji su zalutali ili koji pokušavaju da se vrate normalnim životima stradaju u procesu zato što vaši gledalci kad nemaju ovu drugu stranu, misle da je sve to tako kao što prikazuju neki koji su velika manjina. Zato smo vas i pozvali da čujemo koja je to druga strana. Ja bih najpre počela od toga o čemu smo govorili u vašem prethodnom gostovanju, koliko je u stvari sistem možda nakrivo nasađen i koliko za sve zatvorenike u slučaju kada budu pušteni, tada postaju bivši osuđenici, ali sistem ih uopšte ne posmatra na takav način. Nekako vas taj zatvor zauvek obeleži i u pravnim normama, ali verovatno i u društvu. Nikad ne postanu bivši osuđenici, nažalost. Jedna stvar iz koje se ja trudim da promenim. Moj primer toga, o čemu govori ta knjiga tamo i kasnije, je da gde god ćete čuti moje ime, stavit će najpametniji srpski kriminalac, osuđenik. Niko neće staviti bivši. Ista stvar je za bilo gde. Primera radi, prvo da vidimo taj sistem unutra. Imate negde, uzet ću Klisu kao primjer, zašto mi je prvo palo na pamet, Klisa šalje svoje zatvorenike koji imaju uslov za to da rade na Novosadskom sajmu. Jako često. I ti ljudi dobijaju platu, to jest zatvor dobija punu platu, ministarstvo, a ti ljudi dobijaju, trebalo bi da dobijaju stvari, neki minimalac, 20% od republičkog minimalca, što je neretko mnogo manje od toga. Zna se od pamtive kada je u zatvoru plata, ako neko radi jedan boks najlošijih cigara i pola kile turske kafe. I sad, recimo, taj jedan osuđenik sa zatvorom i zatvora sa stražarom ide i radi godinu i po dana na tom Novosadskom sajmu. Sređuje, zna posao, nauči je da je šta i odličan je. Izađe napolje, ode na taj Novosadski sajm i kaže ja sam slobodan, teo bi da dođem da radim. Oni kažu, a pa ne možete, vi ste osuđivani. Da. Šta je s mozgom? Znači, strašno, strašno. I tu vidimo gde taj formalni sistem zakazuje. Zašto? Zato što jednostavno nema nikakve nade za te ljude koji izađu. A što se tiče društva, društvo opet, zbog svih tih u medijima koji imaju pristup i koji pokušavaju da žive neke nestvarne živote u svojim glavama i da pravdaju to što su bili, imate društvo koje kaže, ma daj vratite ga što pre nazad, šta on ovde pametuje. Znači, ne žele ljudi da se plaše, što je normalno. Nasuprot svega toga imate dosta ljudi, veliki procenat ljudi, koji su zalutali iz ovog ili onog razloga. I koji znaju da bi napolju morali da se trude 1,5 puta više. Ako svi rade 8 sati, oni moraju da rade 12 sati. Ako svi mogu da se posvađaju u radnji, oni ne smeju da se posvađaju u radnji. Ako svi i lupe dete, iako je to zakonom zabranjeno, kad je malo zašto uradilo ovo ili ono, oni ne smeju ni da pomisle na to i tako dalje. Ali jednostavno nemaju priliku. Dobro, zato je možda dobro da razgovaramo o tome, odnosno da se vi pre svega, a mi kao mediji pružimo medijski prostor, da se potrudimo da niko više ne poželi da se bavi bilo kakvom vrstom kriminala zbog, kao što ste i rekli, ljudi koji to nekako romantizuju. I to nije ništa novo. Pretpostavljam da toga je bilo od uvek i uglavnom ljudi pronalaze neko opravdanje za sebe zašto su uradili ovo ili ono i zašto su se našli na mestu na kojem ste i vi bili. Ali meni se kroz ovu knjigu koju sam počela da čitam, nisam završila, prosto nije bilo vremena, ja sam shvatila da vi niste sebi pronalazili neke uzaludne razloge i da ste uvek bili vrlo svesni situacije u kojoj se nalazite i nekako zasluženo u manjoj ili većoj meri. Što se mene tiče, ja sam nekako uvek smatrao kad sam video šta je zatvor i kad je prošlo dovoljno godina, da sam počeo, ja sam u zatvoru došao, rastao još uvek fizički, ja sam santim porastao u zatvoru i razvijao se, jel, sazrevao. Kad sam sazreo do tog jednog momenta, shvatio sam da bolje da shvatim odmah da sam glup nego da proveravam još jednom da li sam glup. Vi negde u zatvoru imate ljude koji će vam reći posle duži kazni. U to vreme kad sam ja bio u zatvoru, prosečna plata je bila, ne znam, 200 evra recimo, karikiram. U stvari ne karikiram, jeste bila toliko. I da ljudi kažu šta, sad posle 10 godine ja da mu radim za 200 evra.
I ovi ostali što bi radili ćute. Zašto? Neće da se suprotstave budali. Međutim, kad taj to ponavlja konstantno, a ne postoji neka vaspitna služba koja će konstantno da objašnjava čoveku gde bi mogao da radi, šta bi mogao da krene, zašto bi mogao, to postane način života. 1000 puta ponovljena laž postaje istina. Da. Ljudi počeo da veruju u te laži da će sledeći put biti bolje, da sad imaju pravu kombinaciju. Ja kad čujem reč kombinacija, naježim se. Znači strašno, ni loto kombinacija ne volim da čujem, a ne nešto drugo. Mlađe generacije su to preimenovale u kombinu. Što zvuči možda još malo nakaradnije. Da, nakaradnije i kraće. Da. Mlađa generacija živi instant, instant supa, instant pire, instant poruke. Yes. I kombina. Ha. Tako je. E sad, ono što me zanima jeste kakvi, o osjećanjima ste vi tu dosta i pisali, ali meni je jako bilo zanimljivo da ste vi odlučili da se vratite kući u Beograd sa samo 19 godina. Što automatski se postavlja logično pitanje kada ste pobegli od kuće. Uslovno rečeno, ali ne baš uslovno, to je zaista tako i bilo. Vi ste odlučili da u jednom trenutku naprosto dignete ruke od pomirenja sa sudbinom kletom i da odete svojim putem u potrazi za nečim što je vama u tom trenutku bilo sasvim nekako logično, je li tako? Da, ja sam. Sad, koliko mi je bilo logično, nisam siguran da sam u to vreme puno razmišljao o tome. Ja ne verujem, ni dan danas gledajući svoju decu kako rastu, da su deca zrela sa 14, da bi nešto shvatila. Da, ja sam otišao sa 14 od kuće. Vratio sam se sa 20 u principu. Ne kući, nego u Beograd. I taj period od 14. do 20. izgleda kao da sam živio. To je jedino što nije kliše. U svim tim kriminalnim pričama, velikim, koje većinom su kliše i prepisivani jedno od druge, jedino što nije kliše iz mog iskustva je da sam za tih 6 godina proživao 26. Zašto? Jednostavno, brzina života takvog sklanjanja, skrivanja, menjanja mesta, upoznavanja novih lica, pokušavanja, pravljanja kombinacije. I svaka sledeća je dobitna. Prosto se osjećate kao troteri. I me negde naterala da živim jako brzo. U principu, sa 20 godina već sam se osjećao kao da imam 35. I to je jedna isto od strašnih stvari u tome. I nema nigde mogućnosti da se vi kako gazite sve dublje i sve dalje. Jer obično odlazak u inostranstvo, a svi su kriminalci u to vreme isto tako romantično opisivali kao da sve tamo čeka crveni tepih, a ne policija koja jedva čeka da spakuje nekog i vrati nazad. Kad se idete u to inostranstvo, sve ste dublje i dublje u tome. Jednostavno, sve je manje i manje. Što ste dalje od kuće, manja nada da se izvučete, a bliži ste grobu. Da li ste vi sada zaposleni? Kako ste uspeli da se izborite sa predrasudama društva i da ostanete na svoje noge nakon toliko godina uništenja? Nisam uspeo. Dobro. Nisam uspeo da se izborim sa predrasudama društva i uvek će tih predrasuda biti zato što negde uvek će postojati neki strah. Uspeo sam u svojoj okolini da steknem ljude koji, poznajući me sad iz godine u godinu, shvataju da je pomalo logično to što pričam, vide kako se ophodim prema deci, vide kako se ophodim prema kući, prema poslu, odgovornosti i negde me prihvataju kao takvog, a zaboravljaju ono iza. Zato što negde jedan karakter, da bi bio karakter, mora da ima dobre i loše strane. Samo su dobri ljudi, jel, oni koji imaju više dobrih strana i spremni smo da živimo sa njihovim lošim. Dobro. Negde ljudi koji su me prihvatili kažu, eto, jadno dete, zaluto je bio. Ako su stari, ako su moja generacija, kažu, aj, šta je bilo, bilo, idemo dalje. Što se tiče poslova, moj direktor kod koga ja sada radim, jednostavno čovek koji je normalan na mestu i negde je shvatio da svako treba da radi, da gaji decu. I čak mu se sviđa to što sam se vratio na, uslovno rečeno, pravi put. Dobro. I dao mi je šansu. Ja gledam da tu šansu opravdam svakim Božijim danom. Dobro. Pretpostavljamo da to imaju priliku i da zaključe ljudi koji su vam ukazali poverenje. Ali kad smo već kod poverenja, mene zanima kako ste uspeli sa tako malo godina i u takvom vremenu, jer uvek imamo nekako naviku da govorimo da je to bilo neko drugo vreme. Iako mnogi smatraju da je to samo neki izgovor za sve što se dešava. Isto kao što, na primjer, dete u pubertetu kada počne da psuje roditelje, kažu pa dobro, šta je u pubertetu je? To je sad uglavnom... imaju faze. To sam isto čuo. Kad god pitan svoju suprugu za ovu najstariju kako je rasla, a što radi ovo, ona kaže faza. Ja sećam da sam ja imao dve faze kad sam bio klinac u pubertetu. Prva faza je bila kad me bije ćale, druga faza je bila kad me bije komšije. Znači, to su otprilike dve faze koje sam imao. Tako da se trudio da ih izbegao. Kako je počeo, u stvari,
Kada je počeo vaš uvod u kriminal? Da, ko je bila ta prva osoba koju ste vi upoznali i koja vas je zaintrigirala i nekako utabala neki dalji put? To su bili stari u kraju. Ja sam u to vreme još bio na Zvezdari. Koji su, Šljuka je bio bog, a ovi su momci bili ispod njega. Ali negde razmišljajući o tome, često volim da kažem da je moj ulazak u kriminal dan kada sam oteo taj neki lanac da budem ko stariji iz Zlatare. Međutim, skoro sam nešto sa suprugom pričajući o svemu tome shvatio da je to par meseci ranije. Ono što je mene kliknulo da odem po taj pištolj i da počne bilo šta da radim, to je još bio negde rat. Kraj rata samog, jel tog u kome Srbija nikad nije učestvovala, a ja sam retko kad viđao oca. I imali smo, pošto sam imao i maćehu i tako dalje, njena majka iz Bosne, imali smo pravo na unproforske pakete. Sećam se da sam stavio preko puta Rđera pijace kod robne kuće Beta u nekom redu koji traje recimo odatle pa do u nedogled i čekao da ponesem kući taj unproforski paket da bi imali šta da jedemo dok otac brani zemlju negde tamo. Dok pored mene prolaze ti stariji iz kraja i nose da li Reebok pump ili Puma disk, više ne mogu. Ali znam da sam želeo, ja gledam svoje pocepane patike i gledam njih u tim trenerkama i lancima i razmišljam kako oni mogu šta hoće. I dokle ću više ja ovako i zašto i kako. I negde taj dan kad sam donao paketac i rekao ja više neću da idem po to. I to je možda prvi taj klik koji me je negde uveo. I godina su svi, ne samo ja, bili više gladni nego siti. Tu je možda to drugo vreme. Tih godina su svi čekali kad će da dobiju vest da je u nekoj akciji stradao neko njihov drag na vežbi, a pozvan je pritom na vežbu. Tih godina smo gledali malu ekipu ljudi kako se bogati okolo, iako ja to nisam shvatao, mlad sam još previše da shvatam zašto to i kako funkcioniše. I tih godina ste mogli da budete ili čobanin ili ovca. I to je otprilike negdje išlo tako. Kada ste shvatili da ste došli do tog stadijuma da vas se ljudi plaše? Kako se to manifestovalo? Koja je to situacija koja se dogodila da ste vi shvatili, pa dobro, ja sam opravdao svoj nadimak koji sam dobio, a to je Atila? Prvi put kad su mu u bilo kom društvu 7 do 8 i 10 godina stariji od mene pitali, a šta ti misliš, znao sam da me se plaše. To sam vrlo brzo naučio. Zašto? S druge strane, možda tad kad sam ušao, ja kad sam ušao u tu Zlataru i uzeo taj lanac i nisam uzeo ništa drugo, meni je bio bitan lanac u principu. Negde 300 metara od te Zlatare pored mene je prošao zatamnjeni džip, čovek je otvorio prozor, bio je sve ono što ću ja postati jednog dana, jel? Ili što želim da postanem. I rekao, lepo ti stoji taj lanac. Ja kažem, da, što moje, šta je problem, šta me gledaš, i tako već. Šta je moglo mi pada na pamet, on kaže, to je moje, iz moje Zlatare. Evo, ja ti ga poklanjam, ali nemoj više da dolaziš kod mene. Čovjek se okrenuo i otišao. Da me je tad sprečio da je izašao iz udara, da je uradio bilo šta, možda bi stao. Međutim, njegov račun je bio ovakav. Doće sledeći put, upucat će mi ispred izloga, a klinac je neće ni da odgovara za mene. Ili je bilo takvo vreme. Zašto su vas izbacili iz gimnazije? Ja ću samo napraviti mali uvod. Vama su, odnosno majka rođena, vas je sputavala u vašoj želji da upišete gimnaziju. Ona je htjela najbolje za mene. Gimnazija je bila u tom trenutku, opet smo u vremenu kada moj nastavnik likovno, koji mi drži zadnji čas, u Ivan Goran Kovačić, posle toga pretura po kontejneru ispred te škole. Znači, tako je vreme. I negde moja majka je smatrala, i to možda i nije bio loš način razmišljanja u to vreme, a pokazuje se danas kad nam fali toliko molera, bravara, tesara, zavarivača i tako dalje. Moja majka je smatrala da to loše vreme može da potrebe previše dugo i da je bolje završiti neko srednje obrazovanje koje će, zanatsko, koje će mi doneti pošten hleb sa 10 prstiju, nego gledati toliko u daljinu da se školujem u zemlji koja se raspada, 4 godine gimnazije pa 5 godina fakulteta, pa šta će biti s tim, pa kome će to trebati i tako dalje. Čega sam ja bio protivnik, ja sam jednostavno želao. Taj deo sa svim razumljiv sad sa moje tačke gledišta i njene perspektive o vama. Da, ja sad mogu da složim. Tad nisam mogu i napravio sam grešku. Otišao sam u gimnaziju tajno i upisao je da ne znam. Lagao sam je prvih par meseci da idem, čini mi se, u arhitektonsku. Ili Mašinska, više si ne seća, Mašinska. Tako da negde, ni ona nije mogla, ona se borila u tom trenutku za život i za dinar. Ni ona nije mogla da zna. Saznala je tek na prvom roditeljskom, a tad je bilo kasno. Da, sasvim kasno. I na kraju ispalo da je upravo. Mene su u drugoj godini izbacili iz škole. Zašto? Neka dva momka su se pobila. Pritom, to je gimnazija. Trebalo bi da tamo idu
Oni koji žele da uče školu, oni koji su normalni, uslovno rečeno, deca koje nisu problematične. Međutim, dva momka su se pobila, jedan je drugog izbo, jako je to u gimnaziji. Onog časa kad je upala policija i počela da nas pretresa sve tamo, meni su našli pištolje, ako nisam imao veze s tim. Dva dana kasnije, kad sve to završilo, ili tri, kad sam pušten, mislim da je tad bilo 72 sata zadržavanje, kad sam onako plav došao opet u školu, rekli su mi ti nisi jednostavno štov za našu gimnaziju, probaj negde drugde. Tad je bilo gotovo i sa školom. Da. Iako ste kasnije, ali dobro, o tome možemo i da razgovaramo. Sad kada smo pomenuli vašu majku, prosto ne možemo da ne pomenemo kako su roditelji i kakav su oni u stvari uticaj imali na vas. Šta je sa vašom decom sada? Oni rastu. Da li im pričate svoju priču i da li su u stvari dovoljno veliki da bi to mogli da shvate? Isidora, najstarija ćerka, ona ima 19 i ona je to živela. Ja sam se vratio kad je ona već bila sedmi razred. I na njoj se vidi razlika. Vidi se zašto sam je falio. Vidi se koliko je bitno da dete ima oba roditelja. Ja ću vam reći, i to je moj stav, ne kažem da sam u pravu, da dete treba da ima oca i majku, ali to sad već u današnje vreme potira i neke druge stvari. Mlađa deca, klinci nisu ni znali, Luka je imao 3 meseca kad se je vratio kući, saznali su skoro, iskače na YouTube. Aha. I onda smo seli i morali smo da obavimo razgovor, pa i sa Andreom, koja je imala 3-4 godine kad se je vratio, gde sam ja njoj pogotovo objasnio da je tata grešio, da je policija bila u pravu i da se tako ne živi. To jeste istina. Da li to mene peklo? Sad sa 40 mi više i ne peče. Peklo me prvi put kad sam to morao kažem Isidori u zatvoru. Ovo je dete posjećivalo psihologe kao mala. Da je i ona imala problema. Naše društvo zna da bude strašno, a deca ponekad i nepravedna. Da nije mogao da prođe 7 dana u školi da neka ne kaže tvoj tata robiješ. Tako da jednostavno smo morali da se borimo na način. Znate kako, danas mi je lako da pričamo svemu o ovome. Lako je biti pošten kad čovjeku ništa drugo ne ostane. Da. Ili jeste ili niste. Ja moram biti muž, moram biti otac. Izabrao sam to. Samim tim moram i da snosim. Odrastao čovjek je odrastao kad snosi posljedice za svoje postupke. I sada da se malo vratimo između tih 14 i 20 godina. To je nekako ono što je meni najveću pažnju privuklo u ovoj knjizi, jer posmatram sebe sada sa 19 i čitam vašu priču o tome šta ste radili u to vreme i kakva je bila neka vaša ideologija u životu. Što, eto, ako sami kažete, sada je pogrešno, ali ja nekako mogu da razumem da ste vi ipak to živeli potpuno srčano. I da ste čak i u tim nekim nedozvoljenim, nemoralnim situacijama ipak ostajali čovek, iako to niste morali da uradite. Konkretno mislim na vaše bekstvo, ako tako mogu da kažem. Kada ste otišli u Crnu Goru pa u Bosnu? Da li je to bilo pre Kruške ili posle? Pre. Vi ste se u stvari, kada ste odlučili da se vratite u Srbiju, završili u kazneno-popravnom domu u Kruševcu. Ne. Ja sam imao jedan period u kome su me uhvatili pa vratili u Kruševac, pa sam pobegao iz Kruševca treći dan, pa sam opet otišao. A šta je bilo pre Kruševca? Šta se sve dešavalo u Bosni, u Banja Luci, u Sarajevu, u Mostaru i u Zenici? Šta je ono što je vama ostalo najupečatljivije, s obzirom da nemamo sad mi baš vremena za sve vaše akcije? Ja ću vam reći, iako vi ne mislite na to, ali ću vam reći šta je meni bilo najupečatljivije od svega toga što sam prošao tamo. Znači, ne znam, video sam gazde lokala pa sam napravio glupost, možda, a možda i ne, kako teraju ženu sa jednom nogom da skaču oko šipke. Recimo, tom čoveku sam otvorio lobanju. Šta sam drugo i mogao da očekujem, mislim, od čoveka koji drži profesionalnu prostitutku. Sa druge strane, ono što je meni ostalo najupečatljivije je bilo u diskoteci u Tvrđavi u Mostaru. Gde ja celo veče pričam sa nekom devojkom, nadam se da supruga sad ne gleda pa me neće ubiti. I na kraju tog razgovora ona meni kaže negde u 2 ujutru. Ti si lijep i sladak i dobar, ali šta će mi babo reći, od toliko svojih vlaha si našla. Da. I meni je to onako ostalo. Ja sam pogrešio tada strahovito. U onom besu sam udario šamar okrenuo se izašao. Ovim putem se izvinjavam ako slučajno gleda se ove godine kasnije. Ali nije bila kriva ni one, iako ja to nisam shvatao. Ta podela. Recimo u Mostaru sam imao priliku da vidim tu liniju razgraničenja u tom ratu, gde je jedna strana koja je Hrvatska izbušena, zid do zida je izbušena nekim teškim naoružanjem, a ova muslimanska strana je srušena. Znači, nema krov na krovu, još tad nije bio. A sve se dešava u ulici,
na čijem kraju se nalazi obezglavljeni spomenik Aleksi Šantiću i ulica se zove Šantićeva. I meni je to bilo strašno. Kako ste to shvatili? Shvatio sam na dva načina. Prvi, da smo mi definitivno glup narod i drugi, da je Marija Terezija bila u pravu što je. Gde god je došla i videla slovensko pleme, napravila je zatvor. Dobro, ali to nekako i nisu jedine pouke, verovatno, koje ste u tom trenutku svakako da. Ali i u tih nekoliko godina, 5, 6, između 14. i 20. Susreli ste se sa ozbiljnim glavama, što bi se reklo, u to vreme. Jesam. Iako možda ste pretendovali tome, a možda to opet niste ni očekivali da će doći do takvog nivoa. Imali ste posle i sa šiptarskom mafijom, upoznali ste i neke Ruse u Mađarskoj. Koliko su različiti načini njihovog funkcionisanja, vođenja, poslova i kako su oni vas prihvatili i odakle vam u stvari, kako ste mogli da im verujete? Ipak ste shvatali da ste možda u tom trenutku i manje snažniji od njih, pod manjom zaštitom, manje snađeni u novoj državi, ali ste ipak imali hrabrosti da uplivate u poslove i da to se radite. Nisam im verovao. Ono što je mene držalo tada je neka slepa hrabrost. Bilo mi je sve jedno u jednom trenutku. I verujem da su to svi oko mene videli. Ono što je mene preporučivalo za taj posao u bilo kakvoj saradnji u to vreme je što sam ja klinac koji ne postoji. Pojavio sam se, šta god da sam uradio, uradio i nestao. I to svakom odgovara. Sa druge strane, brzo sam kapirao stvari. Nisam teo se petljam sa određenim stvarima. Bio sam od poverenja. Tako da nisam imao razloga da stradam. Naravno, na duže staze bi stradao sigurno. Ne bi danas sedeli ovdje i pričali. I uvek je kraj. To je ono što ja pokušavam često da kažem mladim, ali ne na način na koji to rade psiholozi, pedagozi, psihijatri itd. Pa znate, vi ne biste trebali, nije tačno. Možete vi, ne može vas niko da spreči u tom. Apsolutno možete. Ali na kraju te priče je zatvor ili grob. To je to. Nema tu sretnog kraja, ne postoji. Ja nisam upoznao nikada sretnog kriminalca u starosti. To nema, ne biva. Mnogi možda i ne dožive starost. Većina ne dožive, ali oni što dožive, ne biva. I iz raznih poslova, koliko sam shvatila, bavili ste se obezbeđivanjem raznih objekata i sve što je u to vreme išlo uz to, da se malo zapreti ovom, da se naplati neki... Ali ne sve. Nikada i slojima nikada se nisam petljao sa drogom. Ja dolazim iz rasturene porodice. Jedna od prvih stvari koje sam naučio je da je droga rastura osnovu ćeliju društva koje je porodica. I nikad nisam hteo da još neka porodica strada kao što sam stradao ja. Negde moje svađe sa bivšim drugarima, sa Karaburme i gomilom nekih ljudi je dolazilo iz toga što sam ja bio protivnik droge kad je ona stizala tako da mogu i klinci da je prodaju. Kod nas je to negde, imali smo problem. 5 godina su nas stari učili da treba da treniramo, da držimo do sebe, da ovo, da ono. Onda su se svi ti stari nekako navukli na heroina, nas učili da prodajemo. To je meni bilo strašno, ja to nisam mogao da pojmem jedno sa drugim. Da bi to došlo dotle da, recimo, za Sablju nam je ušao pripadnik romske nacionalne manjine koji čisti kod skupštine brisače i šofer šajbna sa onim briskom i kaže ja kupim polutku dopa, jedan sandvič, litar Coca-Cola i zaradim u toku dana za to. Meni je odlično. Jednostavno je to srozano na nivo da svako može do toga na način da uništava celu jednu generaciju. Kada ste završili u kazneno-popravnom domu u Kruševcu, Niste se dugo zadržali. Niste se dugo zadržali. Sad ću vas zamoliti da nam ispričate i samu ideju, jer nekako kogod je izašao iz zatvora, uvek je prva misao kada stignete u zatvor, ali u kazneno-popravni dom u ovom slučaju, prva misao je bekstvo. Samo sekund. Kruševac je VPD. Vaspitno-popravni dom. To je jako bitno. Kazneno-popravni zavod i vaspitno-popravni dom. Znači, pre Kruševca postoji samo jedna stanica, to je dom Vase Stajić, koja je VPU, vaspitno-popravna ustanova. Razlika je što Vasa Stajić nema ogradu, karaule, stražari itd., a Kruševac ima. Kruševac bi trebao da ima ne vaspitače, nego učitelje, profesore. U Kruševcu bi trebalo poslednja stanica da probaju da vas vrate na pravi put, u smislu da završite školu, odradite neki zanat, živite kako treba,
nauče vas da funkcionišete. Međutim, u to vreme u Kruševcu nema mesta kao i svuda. U Kruševcu je hrana za decu očajna, jer to jesu deca. Tamo su deca od 14. do 18. godine. To su još uvijek deca kad dođeš 14. godina. Loše se razvijaju i recimo meni šta je ostalo strašno i to ne znam da li sam opisao do kraja u samoj knjizi ili sam radio tu jednoj pesmi. Ja sam gledao stražara kako bije momka i taj momak možda ima 15-16 godina, ali ja sam ušao punoletan već zašto su mi dali iz maloletništva. I u jednom trenutku počinje da broji. 251, 252, 253, 254 i tako ide do 300 i stani. I sad kad je završio, ovaj je otišao i to je sasvim normalno, ovaj se ne buni puno. Malo jauče, malo odbavulja. Ja pitam njega, dobro reci mi, molim te, kako si počeo brojiš od 250? A on kaže, meni na toliko počnem da se znojim. On tačno zna koliko bi, znači to nije prvo dete koje on bio u to vreme. Rekao, vidi druže, mene preskoči ako je moguće. Međutim, nismo stigli do toga. Interna šala je bila da kad su skuvali makarone sa narezkom, što je to bio normalan ručak, ja sam pobegao preko žice. U pratnji? A da, da. I u jednom trenutku prvi čovek kog ste upoznali u Kruševcu je i na kraju završio sa vama u jednoj štali. Međutim... Zašli smo u svincu. Da, da. Ne štali, u betoniranom svincu za koje sam ja mislio da je šupa. Dakle, u jednom boksu su bile svinje. Da, svinje, u drugom boksu smo se krili prasići i u trećem mi koji smo virili kad će da prođe. Ne možete vi pobeći. Sistem obezbeđenja još od pamtiveka naših ustanova tog tipa kaže ovdje imate zatvora, ispred i iza imate naselja u kojima žive stražari, radnici zavoda. Pa će valjda oni da se skupe pa da zaustave nekog. Jer kod nas, još jedna stvar koju treba menjati u tom kazneno-popravnom sistemu je što je kod nas stražarski posao porodični biznis. Recimo, imate familiju iz Lačaraka koja ima 13 članova koji rade u zatvoru na različitim pozicijama u Mitrovici. Od sekretarica u upravi do stražara i nadzornika na samom krugu. Da. I vi tu ne možete da se bavite pravdom. Svako će svakog da sačuva. Mm-hmm. Čak i kad je nepravda, svako svakog će da sačuva. Oni se druže zajedno. Stražari su, nažalost, u našoj zemlji postali većina stražara opet. Nije takva, ali ta manjina koja to radi su postali kao sekta. Zajedno se druže, zajedno se izlaze, zajedno se žene između sebe i zajedno biju ljude. Mm-hmm. I onda sami pokrivaju jedne i druge. Organizacija kompletna. Dobro, i onda ste u jednom trenutku ostali sami. Kako je to, da kažem, pao i taj vaš drugar koji je pobegao sa vama? A napravio grešku i nije hteo da sluša jednostavno. Dobro. Mislio je da se neću vratiti po njega. To je. U osnovi ja verujem da je u njegovoj glavi bilo mišljenje da se neću vratiti. Na kraju sam se da izvuka samo ja. Opet iz ove perspektive bolje bi bilo da su uhvatili mene, a da si izvuku on. Zato? Možda bi pa stavili bi mu zatvoreno odeljenje, ja bi u njemu prošao 6 mjeseci, dok bi me pustili opet na krug, možda bi još sazreo nešto za tih 6 mjeseci. Možda bi shvatio da volim da radim, ko što sam shvatio kasnije u Mitrovici, pa i počeo, možda bi si izvuku. Međutim, to se nije dogodilo. I nažalost, o tome nije. I svedoči ova knjiga i razgovor koji vodimo. Vaš drugar je prosto gotovo siguran da se nećete vratiti, seo ispred prodavnice, popio pivo i tu su ga pokupili i vratili u Kruševac, a vi ste otišli dalje. Tako. Kuda? O, ja sam došao do Beograda, javio se stricu i krenuo za Bosnu opet. Jer je to bila najporoznija granica za prolaz. Ako me pitate, nekako mislim da je dan danas najporoznija granica. Iz mog ugla. S tim što se više time ne bavim, pa mi nije bitno. Da, jasno. A kako sada stoje stvari? Ne putujete nigde? Nemam kad. Ono što nije popularno reći, ali je tako, ja prvi put za 40 godina, sad ovaj deo je popularno, ali čućete što dolazi posle, prvi put za 40 godina vidim da ljude koji nisu bili u zatvoru telefonom zovu sa biroa rada da dođu negde na posao. Znači, ima više posla nego ljudi. Dobro. To je sjajno. Ono što nije popularno je što da biste došli na prosek plate koji je evidentno danas veći nego što je bio nekada, morate da radite sve subote u mesecu pored radnih dana i bar 2 nedelje. Niste obavezni, ali da biste digli prosek plate morate. Tako da vi tehnički u jednoj prosečnoj fabrici, bar tamo dakle sam ja, morate da radite između 26 i 28 dana za tu platu. Kad onda da stignete da putujete? Da, da, sad mi je sa svim... Ne možete da stignete ni da vidite decu. Tu dolazimo do onoga gde kažu, ja često se ljutim kad slušam te eminentne stručnjake koji kažu, znate, sa decom treba pričati, pričati, pričati i samo pričati, s čim mogu da se složim. I onda se zapitam, kad rade majka i otac da bi 4 dece funkcionisalo,
Kada stignu da pričaju? Jedan stiže u 5, drugu u 7 i u 9 svi spavaju. Juče sam imao telefonski poziv u 10:30, već sam uveliko spavao 2 sata. Da. Znači, tako da, to jednostavno je neostvarljivo. Da shvatimo jednu stvar, ja znam da ne može bolje trenutno, vidim to. Ali mi živimo u zemlji gde jednodnevni izlet moga sina u prvom razredu osnovne škole košta 3600 dinara, a dečiji dodatak mu je 3200. A svako dete ima neki izlet negdje, ne možete pošaljete dvoje, a da ne pošaljete dvoje. To zna svako ko ima više dece u školi, sad o čemu ja pričam. Tako da nemate vremena baš da putujete, imate vremena da radite, radite, radite i da se trudite da ne kombinujete ništa. Što je u principu možda u današnje vreme i najbitnije, ali za neke vrlo teško ostvarljivo. I dalje postoje ljudi koji nekako vole brze pare, da nema mnogo znoja, da nema mnogo muke. Međutim, ono što sam mogla da shvatim iz vaše knjige i iz knjiga sa sličnom tematikom, jeste da je u vašem pozivu u to vreme bilo itekako mnogo znoja, itekako mnogo krvi, itekako mnogo patnje i batina. Mogu li samo da moju knjigu izuzmem iz tih knjiga slične tematike? Ne zato što sam ja nešto sad bolje pisac, nisam ja Orhan Pamuk, daleko od toga. Ali moja knjiga je nastajala na jedan način i govori o drugim stvarima. Nastala je tako što sam ja morao da ne bi poludeo. Sam imao prilike da vidim kako čovjek legne normalno u zatvoru, ustane lud ujutru. Počne da priča nepovezano, pobegnu mu oči gore i više ne funkcioniše. Pišući tu knjigu, gledao da se isplačem kad me niko ne vidi, zato što Srbi ne plaču, jel, ja u zatvoru još manje, da bi proživao ja to i ostavio za sebe i želeći, videvši, naša država kaže da mi imamo negde 7 od 10 povratnika. Ja odgovorno tvrdim godinama da je 9 od 10 se vraća u srpske zatvore, a iz Valjeva možda i svih 10, jer Valjevo je tek ustrojeno strahovito, rasadni kriminala. I moja knjiga je, njom sam želeo i cilj joj je bio da se deca ne odu, ako mogu da je pročitaju pre, da se spreče da odu, a da ako su već tamo kad je pročitaju, jer to je sad vjerojatno popularno odneti nekom u zatvoru da vidi gde je kao da on ne zna gde je, da se ne vrate opet. Da shvate da jednostavno svaki izlazak sa idejom, ja ću da zaradim kroz... Pa sad više nema to inteligentne kriminalce. Svi misle da je droga najveća stvar u životu. Da ću kroz tu drogu da napravim kule i gradove i neću se vratiti. Nije tačno. Prvo, neće napraviti niko kule i gradove. A drugo, vratit će se sigurno. Kako komentarišete to što, na primjer, možda neki kažu krenu sa određenom sumom. Evo da zaradim toliko i toliko i eto ja sam se obezbedio, mogu da pokrijem te troškove koje sam imao, vratim neke dugove i krenem dalje. Međutim, to uglavnom ne biva tako. Uglavnom, svi traže više i više i samim tim dolaze u sve veću i veću opasnost i sve su bliži ili grobu ili zatvoru. Ja čak nikad nisam vidio najiskrenije te što krenu sa određenom sumom. Mi negde, Srbi smo čudan narod. Gde su dva Srbina, to je super, ali gde su tri, već su u svađi. Iz nekog razloga. Tako da, negde u kriminalu iz tih... Kasnije dođu pare i sve ostalo. Svi počnu sa tim, ja sam Srbin, supermen i mogu što hoću. A tek posle dođemo od toga, aha, možda bi mogu i da zaradim. To ste i vi mislili. Svi smo to mislili. Mi smo 99. kada ja imam 17 godina, neko ko je mnogo bitan u ovoj zemlji kaže ovako. Mi smo pobedili 19 agresorskih NATO zemalja i to za kratko vreme. Nego šta sam onda nego Srbijan supermen majku. Znači, tako da smo svi to mislili. Ja ne znam niko ko je pošao sa time. Znaš, idem da napravim jedno 200.000 pa ću kupim 4 stana. Još to nisam vidio. Verovatno postoji, moguće, ali nisam vidio. I da dođemo sada do centralnog zatvora. Kako ste vi tamo završili? Šta je ono, u kratkim crtama nam ispričajte to što je nekako bi možda bilo zanimljivo čuti, odnosno ne zanimljivo čuti u neke, kako da kažem, obrazovne svrhe. Da ipak ljudi shvate da nije to ni malo romantično, da nije ni malo uzbudljivo. Centralni zatvor u moje vreme, a i sada dobar deo njega, jako je nešto renovirano. Izgleda, završavate u centralnom zatvoru tako što vam odrede pritvor i nema više napolje i to je to. Negde, šta je ono što je problem broj 2 u kazneno-popravnim ustanovama, pritvorima i zatvorima ove zemlje? Vi ste osuđeni ili čekate da budete osuđeni za krivična dela koje ste navodno dok čekate, a kasnije zvanično počinili, na kaznu zabrane kretanja. Sklonjeni ste iz društva. I kad dođete negde u zatvor, nadate se da ćete imati ekipu koja će da vas popravlja. Ta ekipa jedva služi tome da nosi poštu na vreme. Dobro. I
niste osuđeni, da vam bude hladno, da vam bude vrućina, da nemate vazduha, da negde ste gladni, da ste žedni, da se iživljavaju na vama što cimeri ako mogu, što formalni sistem kad je u kape domu došao sa njive popodne na svoju smenu, a polupijanje, a u gradu kad se posvađa sa ženom uveče, i da sve to iz godine u godinu trpite i onda traže od vas kad izađete da ostanete normalni. Možete da ostanete normalni kao kad se vratite posle 5 godina rata. Koliko ste normalni kad se vratite posle 10 godina zatvora. Kako to da ste ostali normalni? Koje su bile vaše metode spasenja i zdravog razuma i nekako slike o daljem životu i uopšte volja da se ne prepustite ludilu koje vas je tamo dočekalo i na koje su mnogi osuđeni, a retki u stvari uspevaju da odatle izađu sa nekom vrstom toga što vi kažete. Oni jesu bili u pravu koliko god da sam ja mislio da sam Srbin Superman. Neke stvari ipak ne bi trebalo da budu dozvoljene i tekako treba da budu sankcionisane. E sad, način tog sankcionisanja je vama jedino... Morate da priznate svoju grešku sami sebi. Nije bitno šta pričate drugima da biste opstali u tom sistemu u kome jeste, ali morate da priznate sami sebi. Ja sam u jednom trenutku shvatio da ja nisam od titanijuma, nego sam od gvožđa, recimo. Da se razumemo. Onda... negde počeo sam, čitao sam i pre zatvora, počeo sam čitam još više u zatvoru, trenirao sam, cilj mi je bio da legnem što umorniji. Kad god bi imao priliku da radim, gde bi imao priliku, tražio sam posao i uspevao na razne načine da dođem do njega, nekad regularnim putem, nekad korupcijom, ali sam dolazio do posla u zatvoru. Zašto? Ne zato što ću ja zaraditi nešto iz toga, nego što se nešto dešava. U zatvoru je možda najbolji opis rada, u zatvoru je radio, ne radio, svirati, radio. Znači i tamo ljudi će reći ja neću da idem da radim za džabe, a ja ću reći ja idem zato što mi se nešto dešava u tom danu, umorit ću se, sklonit ću se od ovoga što je non stop u paviljonu i tako dalje. Tako da, s tim što postoje ljudi i to je strašno, isto nije uređeno. I o tome sam pričao, ja kad to kažem napadne me pola ljudi u komentarima. Zašto? Smatram da neko ko u kape domu svako jutro ustaje u 6, recimo cvećari, osuđen je na kaznu od 20 godina, ima platu za to neku i 17 godina je cvećar. Radi prvu smenu u zatvoru, sem subot i nedelje. Izađe, došao je sa 40, izađe sa 60 i nema zašta ker da ga uvede, a nema radnog staža. Da. Ako to zovemo platom, ako to zovemo radom, ako to zovemo smenama, zašto takvim ljudima ne računati radni staž? Pa negdje i oni moraju kad izađu nešto da radi ili da nešto na nešto nadovežu. Ja moram da razočaram i sebe i verovatno naše gledaoce koji su i tražili da vas ponovo vide, da je naših skoro sat vremena odbrojano. Ostalo je mnogo toga neispričanog, tako da bih ja s vama ostala u kontaktu i kad završim ovu knjigu, možda čak uradila i jedan intervju i onda bi mi to mogli da i repriziramo čak na televiziji. Hvala vam što ste se odazvali ponovo našem pozivu i što ste neke stvari podelili sa nama, ali i što se borite za sve mlađe generacije od vas, odnosno za moje generacije, možda čak i mlađe koji upravo ovom prilikom mogu da vide kuda ne treba ići. Hvala vam što ste me pozvali i nadam se da će što više ljudi videti, pogotovo mladih, tu knjigu. Ja se iskreno nadam. Evo, na samoj odjavi ću pokazati knjigu. Knjiga se zove Dosije Atila. Ima ih u svim laguninim knjižarama i apsolutno nije na odmet pročitati koga zanima. A koga ne zanima, opet bi možda trebalo da pročita, jer u prve tri strane će postati vrlo zainteresovan za ono što se dešavalo gospodinu Đorđu Vasiljeviću. Hvala vam još jednom.